ono što se pinje šestoricu, nije to to, ne može se izjebavati. Pravi budalo od sebe. Što? Nemoj pravi budalo od sebe kad ti kaže. A što pravim budalo od sebe? Hoću da čujem što? Na stolici se pinješ gore. A, da se ne penjem više. Neću. Evo neću. Evo časna pionirska, neću više. Nije dobro, jebi ti mene sve 4 mesecina imam. Nije dobro ono što se pinješ na stolici. A mene Zorica Marković na 100 popela. Stani. Znači, narod da kaže, ah i vidi, ona se samo kao pije na stolici. Tako je, tako je. Oni te vidu ođe. Da. Oni te vidu sa kim stoji i sa kim priča. Da. A vidiš, samo zbog mene su jetru donili. Znam, sve znam, sve znam. Neću više da se penjem na stolicu, ima da sedim i da budem mirna kao bubica. A morala sam malo da mu ga dam, malo, malo. Dobro, jako si, bravo ti ga. Svaka ti čast. Morala sam malo da pravim šovove. Nego, ne smiješ stalno na stolici, čuješ? Neću, malo taman da se vidi dovoljno. Jer oni, publika misli, ti se kao poliraš, a stalno na stolici. Pa, moram da se poliram da budem malo glavna. Oni te vidu i da si mali, da si... Kako god sjela, oni te vidu. Tako je. Evo, za to se slažem. Za to se slažem. Slažem se.